Dobrodošli ljudi! Danas ću vam pokazati nešto neverovatno što sam otkrio pre 5 sekundi. To je nešto vezano za muziku, za telefone i tablete. Pa ide se ovako, ajmo da počnemo. Uđete u vašu muziku, treba ovako da vam izgleda ikonica muzike. Možete to menjati na razne načine. Uđete u ovo gore, idete muzički kvadrat. I sad tu će vam tako sve rasporediti. Ja ću smanjiti da se ne bi čula muzika, a da se čuje. Čim pustite, ide ta pesma. Evo ja ću sad ovdje. To je Saša Kovačević, nemam pojma, Lapsus. Onda ovdje. To je Beleti Srbija, Pavlović Saša, ajmo ovdje da vidimo. Te Peđe Menelici, samo tu pretiskate. Možete stopirati, pritiskate i samo vidite koja je gde pesma. Znači ovdje kao najradostije navodno. A ovo sve između je Saša Kovačević. Sad im da li je uvijek isto? Jeste, slučajno. Tako, i tu možete gledati pesme, možete svašta raditi, možete se zabavati. Ja sam samo htio da vam pokažem ovu pesmu, ovo Novodora. Meni se jako sviđa, ne znam vama, nisam nimo šta. Muzički kvadrat analizira karakteristike muzike fajlova koji se čuvaju u tvom uređaju i automatski kreira liste za reprodukciju na osnovu tih karakteristika. Može da kreiraš listu za reprodukciju sličnih numera tako što ćeš kucnuti ćelije u muzičkom kvadratu. Dobro, i onda šta sad? Jedna numera. To je to. To je tako. Aha, ovdje. Slušajte ovo, DJ Kinel. Aha, znači ovdje kao ima po dve negde. Evo. Znaš li ko te ljubi silno? Izvidite. Eto tako. To je to. Za ovu epizodu. Sad isključimo ovo. A moj drug me nešto. Nemam pojma. Tako, ovo je bilo za ovaj klip. I vidimo se u sljedećem. Ćao! Ćao!